Sveti Tihon Zadonski o bogatstvu. Prekini da misliš na to kako ćeš steći čast, slavu, bogatstvo u ovome svetu, kako ćeš stvoriti raskošnu trpezu, primiti goste i otići u posjetu, kako ćeš izgraditi veliku kuću i ukrasiti je, kako ćeš se odenuti lepše no drugi, kako ćeš se pokazati mudrijim i slavnijim od ostalih, kako ćeš jahati dobre konje i voziti se u bogatim kočijama, kako ćeš steći što više zemlje i kmetova svojih, kako ćeš napraviti lepe i prijatne vrtove, kako ćeš u njima stvoriti prekrasne vodoskoke i vještačka jezera. Već misli o tome na koji ćeš način večno spasenje zadobiti. Neka ti ovo bude prvi i osnovni zadatak u svim zamislima, pregnućima i delima tvojim. Tada će, zaista ti kažem, duša tvoja počuti reč Božiju i doneti rod doličan. U protivnom, makar i čitavu svetu Bibliju i druge knjige hrišćanske naizust znao, nikakve koristi duši svojoj od njih nećeš zadobiti, ne odstraniš li od sebe sve hirove i riđeva htenja koja dušu zagušuju i ne daju reči Božjoj da do nje dopre. Udalji ih od sebe, da bi se reč Božja uselila u dušu tvoju. Vidimo da onamo kuda pođe jedno grlo, za njim će se i ostala stoka zaputiti, makar i na štetu sebi. Tako i mnogi ljudi nerazumno čine, postupajući u skladu sa osjećanjima, a ne po razumu, i jedan za drugim po ugledu na marvu, beslovesnu idući, ne vodeći računa o tome hoće li im ovo biti na korist ili na štetu. U svetu posvuda vidimo tu bezakonu i pogubnu ljubomoru. Jedan počne da priređuje česte prijeme, da pije, da se veseli i da druge napija, to isto počinje da čini i drugi, i ostali za njim. Jedan počne da se kicoški oblači, na njega se ugledaju i ostali. Stekne li jedan veliko bogatstvo, i drugi će se starati da to postignu. Namaže li jedna bestidnica lice svoje belilom i rumenilom, za njom će krenuti i ostale. Tako zlo krene od jednog čoveka i svi počnu činiti to isto, i bezakonje postaje običaj, te se čvrsto utvrđuje i više nije moguće iskoreniti ga, kao što se zastarela bolest više ne da izlečiti. Tobože, ljudi će mi se smejati ako se ne budem vladao poput njih, ali makar i čitav svet činio ono što je Bogu protivno, a po njega samog pogubno, ti čini samo ono što je Bogu ugodno i duši tvojoj na korist. Svet neće moći da te opravda pred sudom Božijim. Onda nećeš moći kazati, gle, i ovaj i onaj činjahu to isto. Od sudije ćeš začuti samo jedno: zašto ti nisi činio ono što sam ti zapovedio? Dužni smo da Boga jedinoga poštujemo nesravnjeno više od vascelog sveta. U svetu budi poput Lota u Sodomu. U tome gradu svi su se privoleli bezakonjima, ali on se nije ugledao na druge, već je činio ono što je bilo ugodno svetoj volji Božjoj. Idi i ti čini tako, ne ugledaj se na ono što čini svet, koji u zlu leži. U pogledu svega što ljudi rđavo čine, što vidiš ili čuješ, vladaj se kao da nisi video i kao da lišen sluha nisi čuo. Svagda večnosti upravljaj oči srca tvoga, i sva dela ovoga sveta bit će nekako iza tebe, te ćeš u svetu živjeti kao da si sam, znajući samo za Sazdatelja tvoga i svetu volju njegovu. Ako ste dakle vaskrsli sa Hristom, tražite ono što je gore, gdje Hristos sedi s desne strane Boga. Mislite o onome što je gore, a ne što je na zemlji. Želiš li da jedeš ili piješ, prizivaj ime Gospodnje i od njega išti blagoslov jelu i piću svome, govoreći Gospode blagoslovi, i misli o tome da želiš da okusiš od dobara Gospoda tvoga i da se njima nasladiš, jer je sve dobro Božje,
kao što je pisano, Gospodnja je zemlja i sve što je na njoj. Gde je imanje stečeno otimanjem i nepravdom, onde prokletstvo počiva, a ne blagoslov Božiji, radi čega tu nije dolično ime Božije prizivati. Ni onima što bi da se opijaju ime Gospodnje ne valja prizivati, jer pijanstvo zakon Božiji zabranjuje. Nemoj nerazumno podražavati ono što drugi čine, jer se od takvog nerazumnog ugledanja ljudi kvare i razvraćuju, svakoga trena umnožava se zlo i blagočašće opada, nego se jedino onoga čemu reč Božja uči drži i u tome stoji. Često se opominji smrti, suda Hristovog, večite muke i života neprolaznog, pa će ti svet sa svim njegovim pohotama i prelastima neizostavno omrznuti. Nećeš želeti da stičeš bogatstvo, slavu i da se veseliš u ovome svetu. Jedino staranje tvoje bit će upravljeno ka tome da Bogu ugodiš, da blaženo premineš, da se na sudu Hristovom ne posramiš, da večnu muku izbegneš i u carstvo Božije dostigneš. Vaistinu je veliko i silno delo ne prelastiti se pustonošću ovoga sveta i prebivati u istinskom pokajanju i skrušenosti srca, što je nasušno potrebno svakome hrišćaninu. Zaista, sećanje na ovo i ispravno rasuđivanje svakoga čoveka, makar to bio i najveći razvratnik, može na pokajanje pokrenuti i u strahu Gospodnjem držati. Već i sam pomen nečega tako važnog kao što je jadovna ili mučna večnost, čoveka u stanje trepeta i užasa dovodi, a vezivanje za metežno i pustošno i sklonost grehu vaistinu dolazi od zaborava večnosti. O muko večna, kako je gorko sećanje na tebe! Strašno je i tegobno u takvu muku dospeti, strašno je i tegobno za navek Boga i života večnog lišen biti. Sećaj se kraja i nećeš sagrešiti vavek. Raskoši se kloni kao kuge. Ona dušu hrišćansku raslabljuje veoma, učeći je da tuđe otima, da drugima uvrede nanosi i da od davanja milostinje, što se od hrišćanina zahteva, ruku zadržava. Raskoš ne zna šta je dosta, poput utrobe nezasite. Ona svako dobro guta, poput pučine morske, sve potrebuje i sve bi da menja. Tobože, dom ovakav mi ne odgovara, valjalo bi mi drugi sagraditi, ruho mi je loše, trebalo bi da sašijem bolje. Ova jestiva su mi već obljutavela, potrebno je bolje i ukusnije hraniti se. Običnog vina da pijem ne mogu, morao bih konjaka kupiti. Slugama mojim ne priliči da mi u ovakvom modelu služe, valjalo bi ih bolje opremiti i tako u nedogled. Tako raskoš sve guta i raslabljuje, zato je se kloni. Priroda se zadovoljava malim, a pohota i raskoš veoma mnogo potrebuju. Telo svoje ne ukrašavaj gizdavom odećom, kao što je u nekih običaj, nego neka ti odelo dolično tvome zvanju bude. Odelo hrišćansko jeste odelo duše čovekove. Ono treba da ukrašava dušu, a ne telo. Krasota duše jeste lik Božiji prema kome smo sazdani. Ovu krasotu išti, to će ti dovoljno biti. Da bi se sačuvalo od pijanstva, valja na umu imati sljedeće. Ne sme se mladićima dozvoljavati da u opojnim pićima uživaju, jer se oni lako na njih navikavaju i na šta se u mladosti nauče, toga će se čitavog života držati. Ne dozvoljavati im da s pijancima i razvratnim ljudima ma kakvog posla imaju. Odraslim ljudima i onima koji su u zrelost dostigli ne valja bez potrebe piti. Rđavog društva i gozbi kloniti se. Opominjati se da je veoma teško odupreti se strasti ovoj i da mnogi od nje i u njoj i dušom i telom propadaju. Onima koji su se na strast ovu navikli valja se oružati protiv mučenja njenog, stajati smelo, ne predavati se, moliti se i prizivati sve silnu pomoć Božju. U sećanje dozivati nevolje što se u stanju pijanstva dešavaju i trezvenost sa prebivanjem u pijanstvu porediti. Pomišljati na to da mnogi u mrtvom snu pijanstva umiru, te da iz ovoga sveta u onaj bez ikakvog osjećanja
pa i bez pokajanja odlaze. Preuzeto iz knjige Kako se spasavati u svetu, savjeti i pouke drevnih i savremenih svetih otaca i staraca hrišćanima u svetu. Radosna vest na 1001 način. Pravoslavna internet prezentacija pouke.org.